Zdravo i dobrodošli u moju jutarnju rutinu. Prvi put snimam ovaj tip videa, pa se nadam da će vam se dopasti. Prvo što uradim kada se probudim jeste da proverim telefon, odnosno uđem na mail i Instagram. To obično traje kratko. Zatim pokušam da se što bezbolnije razbudim, zato što se u ovom trenutku privikavam da ponovo ustajem ranije. Prva stvar je, naravno, osnovna toaleta i nega kože lica. Što se tiče tog dela, nisam vam ga pokazala ovde, ali ukoliko vas zanima moja jutarnja rutina nege kože lica, mogu vam snimiti i taj video. Zatim sledi nameštanje kreveta. Imam osjećaj da kada mi je krevet namešten da mi je sve uredno, čak i kada nije, čak i kada je negde tamo u nekom ćošku haos. Negde je namešten krevet meni vrlo važan. Kao što možete vidjeti, ovo je otprilike bilo oko 8, znači ustala sam nešto pre 8. Prvo što unesem u svoj organizam, to je svako jutro, nekih pola sata pre doručka, jeste čaša vode. Ovo mi je veoma važan ritual i bukvalno ovo praktikujem godinama. Nakon toga spremam se za početak dana, silazim dole do kuhinje. Prethodno veče smo imali goste, pa su ostali neki sudovi i ovde se bavim sređivanjem kuhinje. Nakon što sam odradila to što sam zamislila pre doručka, došlo je vreme i da spremim doručak. Vrlo lagana varijanta, ovsena kaša sa bananom. Volim ovo s vremena na vreme da pojedem za doručak, vrlo je ukusno i to je neka slađa varijanta doručka. Dok doručkujem, naravno čačkam telefon, scrollujem Instagramom, gledam šta se novo desilo i onda operem sudove koji su ostali nakon doručka. Svaki dan se u principu razlikuje. Ovo što sada gledate je konkretno ovaj dan, međutim nekada je prosto deo jutarnje rutine i neki drugi kućni posao, nekad je to, ne znam, puštanje jedne, druge, treće mašine sa vešom i peglanje ili, ne znam, čišćenje i spremanje, ili jednostavno ništa od toga, nego odmah pravac, ne znam, na fakultet ili na posao, zavisi koji je period godine i generalno kakve su mi obaveze. Ono što volim i u čemu uživam jeste
crni čaj. Volim da ga pijem sa malo mleka i meda. I ovde sam pripremila jedan i baš uživam u tome posebno kada dođe jesen i onako hladni dani. Uz čaj volim da čitam knjigu. Prosto volim kada u svoju dnevnu rutinu, bilo to jutro ili veče ili preko dana, kad god imam vremena, uvrstim barem pola sata do sat vremena za čitanje neke dobre knjige. U ovom trenutku čitam Tišinu Meše Selimovića. I to bi ukratko bilo to što se tiče moje jutarnje rutine. Kao što vam već rekoh, razlikuje se od dana do dana, ali ovako je izgledalo to onog dana kada sam snimala ovaj video. Nadam se da vam je ovaj video bio interesantan. Ukoliko jeste, mogu vam snimiti večernju rutinu ili ceo dan sa mnom, pa ukoliko je to nešto što bi vas zanimalo, pišite mi u komentarima i lajkujte ovaj video. Ljubim vas puno i vidimo se u narednom videu. Ćao!